Ćao svima, ja sam Jana i danas vam snimam jedan video koji očekujem da će vama biti zanimljiv, ali iskreno veliko je pitanje da li će i meni biti zanimljiv. A sad kada čujete naslov, u stvari vidjet ćete po naslovu šta vam to snimam, a snimam vam 24 sata bez društvenih mreža. To će biti jako veliki izazov, ja ću da pokušam da ga ispunim. Šalim se, moramo znači ispuniti. Gledam da mi je svjetlo, mi je baš katastrofalno. Ali dobro, nema veze, sad vam samo snimam uvod. Sada je 10 sati i 12, 13 minuta, tačnije. Ja sam iskreno jutros ustala kasnije. Ustala sam oko pola 10 i htjela sam, namjela sam sat u 7 ujutru, ja toga probudila nisam. Tako da sam ustala oko pola 10. Nisam uzalazila ni na Instagram ni nigde, ali stavit ćemo na primjer od 10 pa do 10 sutra ujutru, bez društvenih mreža, a jutro sam stavila da ne mogu uopšte da ih koristim, sada ću mi to snimiti. Snimam vam ekran da vidite, ovdje su Instagram i TikTok bili. Stavila sam timer aplikacije da bude 1 minut, da ne bih ulazila, naravno ja mogu da promenim timer, ali danas ćemo pokušati da ne ulazimo u ove dve aplikacije, naravno tu i YouTube, ali za YouTube nisam stavila timer, mada sam, ja nisam ni za WhatsApp ni za Viber, ja bukvalno, sad ćemo, ja ovdje nisam, sad ćemo to da sredimo. Snapchat, Snapchat ja sam ulazila, slala vatrice da mi ne izgube se. Sada sam si i da ovo treba da vam snimim. Samo što sam ja, vidite u koliko sati koristila telefon, tako da, i jutro sam 0 minuta, ok. Tako da, sad je znači toliko, 7 minuta sam sinoć koristila, kasno sam legla. I TikTok 30 minuta, znači strašno, ali dobro. Znači, i sutra ujutru ću isto snimiti ovo da vidimo da li je se šta pomerilo. Ako jeste, znači da sam varala i ulazila u društvene mreže, a ako nije, znači da nisam. Samo što kamera se ne računa, zato što snimam preko telefona. Sad ću da vam kažem koliko sati, sada je 11:06 minuta. Znači, prošlo je samo sat vremena. Od kako smo počeli izazov bez društvenih mreža i moram vam priznati, kao nije mi se, inače sivi mi oči sad se stavila upravo veštačke suze zbog sočiva, tako da, sorry, uau, sjaju, ok. I iskreno da vam kažem, kao nisam osjetila preveliku potrebu da moram da uđem na TikTok ili Instagram, kao ove drugo društvene mreže, manje više, ali baš mi je sporo prošlo ovih sat vremena, moram da priznam, tako da zaključak uz konstantno korištenje telefona, ja osjećam jako čudna koza, uz konstantno korištenje telefona vreme brže prolazi. Snimila sam, znači počela sam ovu knjigu da čitam, iskreno jako je lepa, tek sam mislim ovdje stigla do koja, do 45. stranica, ali vidim da će biti baš tužna i ne znam. Mislim, sigurna sam da će mi se svidjeti, ali kao imamo se da će dosta plakati, ali dobro. Što ću da radim još do kraja dana, iskreno nemam pošta. Htjela sam i TikTok da snimam, ali kao to ćemo pomeriti za sutra. Tako da danas smo bez TikToka. I tako, kakve su mi planovi do kraja dana? Sad ću da vidim da nešto još možda čitam. I da, treba da idem kod zubara. Pola tri, malo pre možda. Mislim, malo pre ću svakako krenuti. Tako da, da. Dobro,
donijela sam, imam knjigu, sad ću i nju malo da čitam. I da vidim, mislila sam na nešto povežem ili crtam. Znači imam ovdje, dokle sam stigla sa čitanjem, točnije trebalo bi da imam, stavila sam neki papir. Ja, on ime vada to ispalo. Ko znam, ali... evo ga. Tako da, idemo sad ovu knjigu moju omiljenu da izučavamo i snimam šta budem radila. Sve svemu zanimljivo mi je jutro. Like! Da pauziram da uzmem da popijem vitamine. Ne znam za vas, ali ja sam počela da pijem sad opet vitamine. Nikako ne pijem ništa specijalno, samo pijem ovaj cink u tabletama i ovaj magnezijum koji mi je omiljen. Ja ne odem jedan drugi magnezijum, meni je ovaj savršen. Tako da, toliko je preukusan. A vitamine generalno više volim u tabletama jer mi imaju jako ružan ukus, sem ovog magnezijuma. Tako da, to štitimo se od virusa. E, ćao ljudi, sada je 1 i 17 minuta, evo mene. Inače, htjela sam još nešto da dodam, bukvalno ovo je dan bez društvenih mreža i bez interneta, realno gledano, kao, neću koristiti, ne koristim mislim ništa od toga, tako da eto, možda malo i preformulišem naslov, vidjet ću. Spremila sam se još malo, krećem kod zubara, pošto ćemo krenuti malo ranije, mislim kao još malo, ne mislim baš sada, fasno od pola sata. A pošto ja ovaj kasnije malo sam se spremila, nego moram da kažem i da priznam da sam ušla na Viber da odgovorim na poruku, ali ne bih, nego zato što vezano je za časove i morala sam da odgovorim, tako da pokazat ću vam, sad ću sad i da vam snimim ekran da vidite, tako da izvinjavam se, ali to bukvalno, šta ću, morala sam, nije bilo vezano za mene, mislim za mene, ali za časove, tako da eto. Obukla sam bijelu majicu i ove helanke koje su imaju ovdje kao, jako su lepe. Helanke, bože, trenerku, pantalone, šta je već. Tako da, eto, pregrela sam malo boljice i sada je katastrofalno. I ja vam se pozdravim. Pro telefon, to je od jutros, Viber 1 minut, znači bukvalno, tako da eto. Evo i mene, ovdje vam snimam usput dok se vozim do zubara, snimam vam kako editujem thumbnail za video, tačnije tu početnu sliku. Tako da, evo sad upravo gledate, koristim aplikaciju PixArt, ako se tako izgovara, i gledate kako ću da sredim ovu sliku. A tu tražim neke emoji koji bi se složio sa mojom facom koja izgleda katastrofalno. I sad sam našla tu taj telefon i sada ću da smišljam naslov, pa sam prvo počela da pišem 20, u stvari sada ćete vidjeti 24 sata bez društvenih mreža, ali sam shvatila da mi to prosto ne može stati, ne može se lepo uklopiti, pa sam stavila interneta jer je kraće i lepše se uklapa. I onda dodajem taj emoji, sređujem slova. I to je to. Eto, vidite kako je ispalo. Izvadila sam. Hello. Ja mislim da postavim telefon da mogu lepo kao čovjek da pričam što se kaže. Sad je 4 sata i 4 minuta. Nepredviđene okolnosti. Kao što sam rekla, već sam rekla da sam trebala da idem kod zubara. I išla sam. I kao pretpostavljala sam, ali kao nadala sam se da neću izvaditi zub. Ali sam ipak izvadila zub. Osmicu, umljak, još uvijek nije izašao, tako da je moralo to kao operacija. Izvadila sam donju pre, sad sam izvadila gornju i iskreno baš sam se uplašila. Više sam se uplašila od injekcije koju sam primila u rame, zato što ja imam jako strah od igle. Malo se nisam ona svestila, ali dobro, kao to liči na mene. Gornje ništa i čak mogu i da pričam, što je super. Počinje malo da me bolucka ovuda, ali još uvijek anestezija traje i popila sam brufen.
Tako da, eto, dobila sam neke kapsule, njih pijem i eto, znači strašno, ušivali su mi u ponedjeljak vadim konce. Tako da, eto, malo teže gutam zato što još uvek anestezija, ali dobro. No, kako napreduje moje izražavanje bez društvenih mreža, interneta, kako već da kažemo, odlično. Snimala sam vam kako sam uređivala na PixArtu, tam nisam ništa koristila, samo sam, kažem vam, onda morala na Viber da i morala sam danas samo da pošaljem poruku da otkazujem čas, zato što ne mogu, jer sam izvadila zub, rekli su mi da naredna 2-3 dana ne izlazim na sunce, tako da sam do četvrtka u karantinu. Šalim se, ne daj Bože da sam u karantinu, nego ne smijem na sunce, tako da je... ...televizora nije zabranjeno, tako da ja sad gledam lepoticu iz VR, gledala sam već, ali... drugi, treći, stoti put gledanja nije na odmet. Kao sam htjela da punđa ispadne okej, okay, mada je malo čudno, ali dobro, malo je jako čudan ugao iz kog snima. Ali centrirala sam da bi svjetlo bilo što bolje i sad ću vam da pokažem što ću upravo da uradim. S obzirom da smijem sladoled da jedem, kao, baš se ne bih iskoristila, malo mi muka kada sam sladoleda pojela, ali nije bitno. Sad ćemo da napravimo, znači, ja poispadam se. E, ovako imamo ovaj poradični sladoled. Šoljicu, slušajte sad, uzmete plazmu, ako izmerite, znači preukusno, moja preporuka. Pno, ukus sladoleda po želji, ću uzeti čokolada, ona mi se najviše sviđa. I malo lešnika. To je tako preukusno. Još ako sačekate malo da odmakne plazma. Još je super, znači preukusno. Sad je 6 sati i mene počinje da boli da prošlo da je anestezija. I dosadno mi je, nema ništa na televizoru i tako. 6:35, moram da spavam na 2 jastuka. Mislim da ću da spavam, jer... hladim. Tačnije, držim oblogu da mi ne pomodri, mada sam sigurna da neće, ali opet... jako mi je dosadno. Previše. Su mi crvene oči, bože. Sad ću da jedan sladoled. Jedino što pomaže u izlačenju zuba, definitivno sladoled. Ovaj već pri kraju. Ovaj pokrećemo. E, hello, sad je 8:39, skinula sam sočivo. Jedna mala promjena plana, večeras ću možda, ali možda gledati film. Sad možda je to kršenje pravila, ali realno Google nije društvena mreža, a i opet danas mi je oprošteno, ipak sam izvadila zub, tako da može da mi se progleda kroz prste, a još uvek hladim, nije strašno, preživjela sam, dobro je, nije ni oteklo, ni pomodrelo, tako da, eto, super, sam sad pustila kosu da bi izgledala malo normalnije, znači izgledam kao raščupana kokoška, ali dobro. Javit ću vam koji film budem gledala ili ću možda čak snimiti neki posebni video, pošto sam juče jedan super film gledala, ali dobro, to ćemo vidjeti. I film koji se gleda je su Paklene ulice 8, tako da eto, svi oni otpadaju i po koje. Evo novi dan. Juče nisam snimila uveče, zaboravila sam. Eto, jedan video danas. Da vidimo, ponedeljak, evo TikTok, 30, nisam ulazila, Instagram 7, nisam ulazila, znači isto kao kako smo započeli, dobro, galerija i kamera, mislim, to se koristilo, ovo sam ne snimila, da sam koristila PixArt, uređivala sam svoj boj, i to lepo, to je ujutru, i Viber sam, rekla sam morala da uđem. Tako da, što se toga tiče, izazov ispunjen. I da. I evo ga jutro, sad je 7:17, znam da do 10 važi izazov, nisam uzela telefon kao što ste vidjeli.
ali sam morala ranije da ustanem da bih doručkala i da bih popila kapsula svog zuba. Sve super, nisam odavila, to je odlično. Tako da je to, ako će izdržati sada 10, znači mislim da će mi to biti gora opcija, ali okej. Okay. Će biti okej, okay, izdržat ćemo. Tako da, eto, idem sad da super da spremim video doručku i da popijem kapsulu. Upravo gledam na televizoru Sunđer Boba, sad je 7.55, još nije 8, izbrisala sam iz galerije 600, znači premesila u smeći, sad ću ga izvršim, 675 slika i 94 videa, tako da, toliko o tome koliko mi je dosadno, ali dobro. Evo sada sam uzela, da pišem u dnevnik, tako da, eto. Još 2 sata bez telefona mora da se popuni, jel da? Hello. Još sat i po, ljudi moji. Juče sam ovako izdržala, ali danas već baš teško. Sad je 8.28. Spala bi se, rado se ustala, čula se da spavam do sada, ali što ću kad sam morala popijem kapsulu, nego nije mi što sam morala popijem kapsulu, što sam morala da ustanem da doručkujem, pa da popijem kapsulu. I tako, i onda nisam mrzala da se vraćam i spavam, pisala sam malo u dnevnik. I tako, ako ništa, bar mi je za utehu to što mene boli zub, nisam uzimala tablet i uprosim. Sinoć čak jer mi nije trebala. E, hello, sad je 9.20, neki minut, znači još malo pola 10. Ja ću sada da završim ovaj video. Izdržala sam 24 sata, nisam zakružila sad na 10, tačno, ali sam svakako malo pre i počela i to je u suštini to. Svakako nisam koristila telefon, to ste vidjeli. Tako da, eto, iskreno, fali mi dosta Instagram i TikTok. Mislim, kao ove ostale društvene mreže, manje više. Doduše, fali mi YouTube, iskreno, dosta. Ali, mislim da, kao što sam već, mislim, pomenula u toku ovog videa, mislim da je skroz pametno ponekad smanjiti korištenje društvenih mreža. Tako da, eto, hvala vam na gledanju i obavezno pišite u komentarima da li želite da gledate još nešto slično na mom kanalu i ako želite neki video vezan za 24 sata nešto. Tako da, eto, mi se vidimo u nekom od sljedećih videa. Ćao!